I ćao svima ljudi, dobro došli u moj novi video sa vama je Bobi, koja danas nastavljamo Prince of Persia da igramo, znači drugi deo Load Save Game. Da vidim gde će da me baci, ja sam zaboravio gde sam desno sačuvao. Ja, kod ove čest. Kako beše hodam po ovom? Aha. Znači idemo dalje, sad da cepamo, treba opet da se bijem protiv onog, ja, da. Moram opet da se bijem protiv ovog sa pticama, jebem to. Jebem te usta ja. Bio sam ga. E! Sada se prisetim gde sam išao sinoć. Ovde. I sinoć sam nisam namestio kameru dobro, da to znam. I pao sam u skurec. Kok? Bravo. Kako si u... Kako glupo, brate, ne mogu da verujem. Znači, moram da stisnem. Onda može se namesti kamera lepo i ako si okrenut u skurac nešto, stisneš pogrešno, onda odleti pogrešno strano. Jebem ga usta. Nervira me ovo već. 100 puta se bijem s ovim. Sa pticama, jebote. Ajde, požuri sad, jebe, smaraj. Gdje će me ubije sad on? I grow tired of this.
Ubio sam ga, jebem te ubija. Dobre, dobre. Znači D treba od stisnem sad kad se postavim demijom. Gledaj ga kralj, gledaj ga kralj. Ne! Serem se u tebe da se serem, kako sam skočio tako, brate, debilo. Nije nego, ne znam, brate, pokaže mi dobro ova kamera. I opet sad kod ovog debila. Koji put kraćem? 50? Uvati se jebote. Dođi, pičko. Run while you still can. Ne. My blade calls for you. I grow tired of this. A što tako? Neću to da radiš. To hoću. Bravo, bio sam ga brzo. Dobre. Ne. Vamos. Ne, ne tamo, ovamo. Ovo nije normalno. Ovo nije normalno. Mislim da tamo treba da skočem. Odgleda nije to. Kod njega mora da skočim jebati. Onamo gore. Sad sam bio. While you still can.
gotov si pičketinu, mislim nije gotov, ali dobro sad znam da je treba da ide. Kod njega moram ovde gore da se popim. O, skoči, bravo, istri. To. Aj. Ne tu! Jebote, da li je realno, kako skoči tu, šta treba da stisne bre da skoči tu, jebote, lepo sam stisnu sad desno da ide, to jest tamo, jebote. Nije mi jasno, živote mi. Sto puta ću da igram, jebo. Ne, ne! Udo. Dobre, nije meni tako. A ne. Ja sad stisnem to i on skoči lepo. Brate, kako se vratiš na tu stranu, zašto, jebote, ne razumem. On se vrati na tu stranu i skoči u provaliju. Da, ja mogu da verujem. Ako ne igram 10 putova, majke. Ja, bolite da malo... ...da pređem na glupost. Gledaj sad kad me i ubije ovaj zar. Strašno, majke. Ma ne, vrti se tu jebete, vrati se lepo. Radi ono šta ti se kaže. I gledaj sad ovo sranje, brate, gledaj sad ovo. Znači sad na D skoči tamo i sad na sljedeću isto, znači na desno. I koji đavo hoćeš sad da ti stisnem, kako da stavim kameru, ajde. Ovo da stisnem, gledaj gde si skočio, gledaj gde si skočio. Jel realno bre ovo, čoveče Boži.
Na sve strane je skočio, brate. Samo tomu reći je skočio, majke. Jebem li te u igriću, ja. Ajde, ne nerviraj me, brate, hoću da pređem ovu igru, sigurno već pola sata. Ne tamo da ideš. Ajde sad, molim te, molim te! Bravo, majstore, dok ja okrenem ovo sranje. Ne! Bravo, crkvi. Opet se pomerio, sad idem gore kod njega. Jebe. Onda vidim kako. Moram ovdje da hodam po zidu. I sad? Ništa ne kontam. Aha, dobro. Dobro, došli smo. Malo sam se fokusirao, pa zato sam čuo tako pička. Ne, ustani, ustani, nemoj da te bije dok si dole, kol...
Ne tako da radiš, uradi ono dobro. Skrši ga sad. Tako je bre. Kako da uzem sad ovaj mač? Ne mogu. Aha, i onda sam otvorio šta sad, Luka piče ovdje. Opa, bato. Reši bre. Dobro. Gdje vidim sad je ovdje? Ništa tu nema za mene. Gdje da idem jebote? Ovdje? A kako? Treba ovdje nešto da radim možda. Kako skočim do tamo jebote otac. Tamo treba da idem, ali da mogu da provam da ripim odavde. Ili treba se uvatiti za ovu zavisu, možda. A, ovdje će se uvatiti za ovu kurici. Kurici, kurici, kurici. Ma sve je to cool, ali kako da provam da skoču stvarno? Bravo! Kako sam? Znači nije to. U, dobro, pa me ne vraća skroz kod noge, bat. A gdje da idem ja poslije, brat? To je pitanje. Ovdje treba nekako da se popne. Da. I onda.
Dobre. Ne, šta mi? Šta sad? Šta bre, right? A mogu da pokupim, viš sad imam se kirče. Gde idem sad? Ne znam tamo gde. Da. I onda šta? Bravo, doktor. Idi u kurac, ja sam se ujebota, sam se uplašio. Pošto su pašu, ima neke zamke kao šta. Kad ima i ovde nešto. Pij vodu, ljubim te. Healovaj i save. Jok, ti će da save-aš. Doktor. Save, bato. Ma jes. Bravo, doktore. Ne znam da li ovdje prekinemo ili idemo još malo, a? Što se ovdje dešava? Igrat ću još malo. Evo je opet ova ženska. Desiti kurbo. Madness. What magic is this? Ovdje opet pobeže. Znači ona je glavna ovdje, 100%. Jurgen Rikel. Si ga vidio. Na R. Znači da vratimo nazad. Odlično. Ništa, idemo dalje, igrat ćemo još malo. Uff, kad bih ja sretio. Aha, evo ga. Seems I've discovered one of the time-traveling portals the old man spoke of. Aha. I've discovered one of the time-traveling portals the old man spoke of. Što sad? Možeš ovdje otvarati kapiću kad stisam ovo. Ma ništa. Pa daj da idem brbu razreća. Pa i dalje ne kontam gdje da idem, to je to. Možda sad mogu ovdje da... da stisnem nešto sad. Ma jako.
prođi, mogu da nešto ne. Suvati za ovu zavisu. Ma odavde sam došao, bre. Pa da. Odavde sam došao. Ali treba da idem i pite. Nemoj opet da mi ovo sekti. Ma nije to bitno, nego gde da idem, pitam. Ne znam gde da idem, javci. Ajde provam, ovo te ništa. A da mogu da ste vratim. Znači, tu nije. A ovde? Se vratim nazad, jel te? Možda treba ovo da aktiviram i onda treba da se vratim nazad. Ovo je definitivno nemam gde. Ja mislim da moram se vratiti u nastup. A, pa verovatno da. Šta se ovde zbiva? Aha, sag, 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 sag. Bra. He's the one the Empress wants dead. Šta ti je bre, majmun? Da, da, tu sam treba, nisam to znao. Gde sam bre? Pa ne kontam sad šta?
da radim. Možda treba idem opet gore. Ali mjesto kako. Mislim da je na ovo. Na ovaj drugi stubić. Jeste, dobro. Ne! A, dobro. Srao sam se da nije to. I dobro, i šta sad? To hteo bre, hteo sam da... NE! Dobre. Neće to da skoči. Kako da dođemo onda dotle? Na ovu stranu? Možda ovdje treba? Da. Ma skoči bre tamo jebote, mi skačeš tu ko baba neka. I da vi je da doktor. Ovo je su brze sad jebati. Šta mi se sad ovo desilo ovdje? Sa, op! Sag! Bravo majste! Ude što? Pijem opet vodu. Mogu sad da pijem što? Zato što sam išao tamo, uključio sam ono. I sad još jedan save napravimo. I ovdje će da završimo ovaj epizodu. Tako da ljudi, nije loše bilo, izginuo sam na početku brate zato što nije htjelo da mi skače lepo dok se malo priviknem, tako da ako hoćete da nastavimo serijal, like, share i subscribe na kanal, do tada veliki pozdrav od Bobika, vidimo se u narednoj epizodi, ćao!